pokretač svih naših akcija, ljubav koja nam daje snagu. Kakve su tvoje neke misli o ljubavi? Ljubav je najlepša stvar. Bez ljubavi nema smisla i ljubav je kreativnost. Ljubav je baš, Bog je poslao ljubav da bi ljudi vodili ljubav, a ne rat. Tačno. Što često možda praktikujemo ređe nego što bi trebalo. I treba više da se poštujemo i cenimo, jer onda više vredimo. Primetio sam, često pričaš i o ljubavi, volite se ljudi i tako to u autobusu i trolebusu. Da, volite se ljudi, a ne gledajte kroz materijalno ko je kakav. Da li ti si zaljubljen? Jesam. Ili imaš devojku? Imam. I kako ide? Jel se ona isto bavi javnim radom kao i ti? Ne. Šta radi? Pa, ona je novinar, ali nema posla. Kako ste se upoznali? Pa slučajno, preko drugarice. Ja sam imao nastup, u stvari. Dobro. Bacao sam rime i to. Pristajem. Onda sam rekao, zvao sam tu njenu drugaricu i ona je slučajno bila tu i u stvari bilo je spontano i te večeri smo prošetali u stvari to je bilo, kaže, druženje. Druženje, dobro, pa kroz druženje? I onda, ona je skrivila nogu i ja sam joj pomogao, došao sam do nje i onda se nekako ljubav rodila. Bravo, bravo! Lepo! Da li možda u neko dogledno vreme planiraš i neke prinove, neki gospodarčići, kreveci? Ne znam. Nikad se ne zna. Ko zna, ja bih volao decu, ja volim decu i svu decu sveta. Kako je ambasador UNICEF-a, gospodar vremena. Ali kreator univerzuma zna zašto ja nemam decu, a ovaj neko ima. U stvari, vi ste svi moja deca. Kapice!